Treći sajam Automobilčića održat će se u subotu 27. juna na Trgu Slobode. A mi idemo uživo do Milane Kadrić i pitamo je kada počinje sajam i da li je namenjen samo deci ili će se i odrasli zabavljati. Evo vidimo, Milana se već zabavlja sa jednim crvenim, čini mi se, džipom. Kako se zabavljam. Zastavom 101. Stojadin čuveni, znate, verujem, sigurno. Moj sagovornik ima golfa, Keca, da sutra počinje u 17 časova ovaj zaista zanimljiv festival, detaljnije sa Markom Topom. Marko, evo, vi golfa čuvenog Keca i ja zastavu 101 Stojadina, hoće oni dominirati sutra? Pa, znate kako, oni su nekako i najtraženiji na ovim prostorima, jer prosto i ove starije podsjećaju na neko lepo doba kada su upravo ovi četvorotočkaši dominirali našim putevima. Pa su oni nekako i najzanimljiviji. Šta ćemo još pored njih imati? Koliko zapravo će biti izlagača? Pa preko 20 izlagača iz regiona, dakle doći iz Hrvatske, iz Mađarske. Malo smo čekali generalno da vidimo šta će biti sa ovom situacijom i sa granicom, ali ipak odazvali su se, jer to su ipak ozbiljni kolekcionari i zaista očekujte, bit će preko 15.000 eksponata, očekujte stvarno lepe interesantne modele. Vi kažete festival, sajam, ja kažem festival, zato što mi se čini da će zaista biti takva atmosfera, bar prošle godine mi se čini da je bila prava ta festivalska svečana. Šta vi kažete, šta ćemo još sve imati prilike to da vidimo? Pa bit će tu i naši drugari iz udruženja, iz javnih preduzeća, svako je obećao po jedno specijalno vozilo, bit će tu naši prijatelji iz saobraćajne policije sa motorima, sve ono što deca zapravo vole i što ne mogu svaki dan da dodirnu, da pogledaju, bit će naši tu prijatelji iz dobrovoljnog vatrogasnog društva, iz Budisave sa njim lepim kamionom. Jer znate kako, sve te praktično, kada smo mi bili mali, sva ta specijalna vozila smo nekako onako odmah hvatili, to nam je bilo najinteresantnije i ovaj put smo hteli da deci prosto da ih dočaramo uživo. Doći će naši prijatelji iz motokluba Veteran sa 10 oldtimera, njima je na neki način ovo otvaranje sezone, tako da će se i oni pridružiti. Pored toga bit će tu i autoškole, bit će opet onaj ugao mali sa radionicom za decu, gde će deca kroz tu edukaciju, malo semafori. Mi odrasli volimo to da vidimo. Normalno. Biće puno nagrada za naše najmlađe, bit će anketica, onako kao i prošli put, s obzirom da smo imali sad zbog cijele ove situacije malo vremena da se pripremimo, bit će interesantno, interesantnije nego prošle godine. Šta kažete, počinjete u 17 časova, da li je neki odmah program planiran za taj početak ili će on biti konstantan do 20 časova? On je konstantan, mi ćemo putem ozvučenja najavljivati s vremena na vreme kada će šta konkretno da se događa na trgu. Prosto velika je želja svih učesnika da pregledaju sve te automobilčiće, tako da i malo i ta pažnja rasuta i prosto ostavljamo. Moguće za 3 sata ih pregledati sve? Ne, nije moguće. Mi kažemo od 17 do 20, ali verujem da će to trajati dokle god bude bilo sveta na ulicama, da kažemo onog dela sveta koji ne izlazi uveče, pa tako da i prošle godine smo pokušali u jednom trenutku da prebrojimo, onako da pratimo neki protok, to je, vidite, preko 10.000 ljudi prođe trgom i stvarno se svi tu zadrže. I da kažem, i svako nešto kupi, odnese kući, onako, i plus sve te nagradici i program. Sad voljela bih da se vratimo na kolekcionare. Dolazi region naš, evo, u mogućnosti, smo naravno sve mere predostrožnosti. Ko ima najinteresantnije kolekcije po vama? Šta kažete, bar prethodne godine, ko je imao? Definitivno naši prijatelji iz Hrvatske, znate, nekako oni su sad i deo evropske porodice tamo i čini mi se da više ulažu u kolekcionarstvo. Ne mogu zaista da kažem, vidite, to je jedan poseban svet gde vladaju određena pravila, gde cifre dosežu 1000 eura po pitanju određenih modela, tako je ozbiljna grana kolekcionarstva. I u Novom Sadu, evo, ovaj treći put nekako postajemo mali regionalni centar za te događaje, dakle, pre svega ovaj pri završetku školske godine, dakle, prve nedelje nakon završetka škole, a potom i u okviru naše automoto berze u oktobru mesecu biće ponovo prilika da u halama napravimo pravu berzu. Tamo ćemo pod malo drugačijem konceptu raditi, jer će tamo biti stvarno i licitiranje i raznih nekih drugih stvari, ali opet, eto, vidjet ćemo ih i tada. Tako da dva događaja ovog tipa. Ne mogu da vas ne pitam, hoćemo li dobiti muzej automobilčića možda, da li je u planu? Pa bio je u planu, pričali smo sa našim prijateljima iz Gradske uprave za saobraćaj i svim onima koji su oblasti saobraćaja, da li je moguće napraviti jedan sajam, muzej saobraćaja u Novom Sadu. Ima tu elemenat, imamo Mišeluk, imamo istoriju, imali smo Motins. Eto, to je projekat koji može da se realizuje vrlo brzo. Odlično. Vidimo se sutra od 17 časova. Hvala lepo na ovim informacijama. Dakle, čuli ste sajam automobilčića sutra od 17 časova ovde na Trgu Slobode. Ja verujem da će zaista biti interesantno. Čuli ste od Marka Topa, organizatora, da će, obećao je da će ove godine biti još zanimljivije.
mislim da zapravo kada vidite ovako neke lepotane, to vam je dovoljan motiv da sutra od 17 budete upravo ovde na Trgu Slobode na sajmu automobilčića. Bićemo, Milana, eto, nije džip, nego zastava, ali znate ono kako se kaže, što je babi milo, to joj se i snilo. Da, ili svako vidi ono što želi da vidi. Tako je. U svakom slučaju, dakle, sutra na Trgu sajama automobilčića, pa neko će naći zastavu, neko džipa, svako po svom ukusu.